debilo od Luke spava već 12 sati. Daj svjetlo upalite onako. Ne pazi od mene. A, budi se Luka. Već 6 sati spavaš, stari moj, 9 je. Znam. Daj ugasi to. Moraš se probojiti, idemo van. Nisi ni jeo. Sad ću. Nisam ni edito video do kraja. Nisi. Nije mi čamco. Nitam. Ali ideš sutra u 8 na bordanje. A ne ti, šta moje. Skr, pa ne piše ništa. Pišo. Koliko je sad ono, 4.24 ono je. Skr, skr, skr. Uću na gondoli za 4 čuke, za 3 čuke ću se ovdje slagat misli. I nakon kaj se zdrobio, sinoć. Skr, skr. Ide on i dalje. Nema. Nema predaje, nema predaje. Ljoko leću. Yes, fuj. Pa kad si peko ćevape na objektivu. Onak epic montaža. Jedan čovjek i njegov bord. Tan, tan, tan. Ovo ljeto. Summer 2019. Dobar je mali. Luka je izgubljen. Se izgubio? Halo! Aj, skini majicu. Skidaj! I hlače! Dobranica! Evo, evo. A gle ovog debila, on se tu smrzava, ja sam fotko sve već. To je to Luka, čestitam, baš si prirodno glup. E, nisam sliku. Nova je vloga. Ne! Bar mi mašinu stavio u... Ne, Luka! Pa uprći mi kameru. Sad ćeš dodati na samom spektakle. Fuck. Previše, pa nešto to potrošit. Ajde, budi inspirativan, molim te, pročitaj poruku danas, Jane. Nika, sad dole ideš. Nema, ne bi sama, ne bi sama. Izvučite se nešto. Pašt ćeš. Ja nas nijako past, frende. Maži, maži. Iš! Pa ne dolazi u obzir, brate. Ajde, ma, ne, ne, ne. Lik je razvaljen. Sam bi ga tekio. Content, content! Gledaj ga. Ajde, imam, ne bih. Kako će pas, polomit će se. Ajde, ekipica. Ajde, ide ti u nastavnje. I on će isto pas. A trebamo svi pas. Skoro je ubio kralja. Nik će bitak, ne poginem do tebe.
gle, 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 gle. Isuse!